Na osnovu zahteva budžetskih korisnika trećim rebalansom budžeta za ovu godinu predviđeno je preusmeravanje i dodatno izdvajanje od oko 146 miliona dinara. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić kaže da su imali razumevanja za skoro sve zahteve u ovoj godini koja je kao i prethodna obeležena krizom izazvanom pandemijom COVID-19. Odobrili smo mnoge zahteve i školama i vrtiću i ustanovama kulture za kupovinu opreme. Odobrili smo novac i za dodatno sređivanje putne mreže, fali 3 miliona dinara za putnu infrastrukturu za održavanje, da bi završili sve one planove koje smo imali, a to je asfaltiranje nekih ulica. Još 1 milion dinara smo dodali za nekategorisane puteve, treba još neke puteve ka selima kao što je selo Zaskovac da sredimo. Odobrili smo 4 miliona dinara za most u selu Rsovci, izdvojili smo i dodatno sredstvo u rebalansu za sport negde oko 4 miliona i 800 hiljada dinara. Predviđeno je i izdvajanje 25 miliona dinara za kupovinu hotela Stadion. Grad Pirot učestvovaće na javnom nadmetanju za kupovinu ovog hotela koji je u vlasništvu industrije odeće 1. maj u stečaju. Da li će to biti dovoljno novca vidjet ćemo jer je javna licitacija, ali mi kao grad želimo da učestvujemo u toj javnoj licitaciji i ja se nadam da će 25. novembra ipak pokazati da je grad Pirot vlasnik tog prostora, u stvari da ćemo to kupiti. Učestvovat ćemo i na licitaciji za zemljište na potezu Vrela. Prodaje se zemljište od 1. maja na objektu, odnosno na zemljištu na kojoj je objekat Subnora, ali bez objekta. Učestvovat ćemo u licitaciji za to zemljište. Mislim da su ti objekti itekako potrebni gradu i ja bih voleo da grad postane vlasnik. Projektovani budžet za narednu godinu je 1.899.000.000 dinara, a konačan predlog biće definisan u decembru. Gradonačelnik Vasić kaže da će insistirati na finansijskoj disciplini budžetskih korisnika, odnosno ispunjavanju predviđenih planova i da će u narednoj godini biti stroži u odlučivanju o prenameni sredstava i dodatnim izdvajanjima.